badminton je fantastičan sport koji je u pravom smislu te reči sport za sve. Sport za ceo život. Badminton može da se započne u vrlo mladim, da kažem, u uzrasnim kategorijama i predškolaraca i naravno školaraca, prvi, drugi razred, ali u badmintonu ima prostora da se počne u prvom srednje, drugom srednje, četvrtom srednje. U badmintonu može čovek sa 40, 50, 60 godina da prvi put dođe u organizovani oblik igranja, da kroz par časova stekne osnovne, da kažem, znanja vezano za tehniku, vezano za kretanje i da igra sa zadovoljstvom. Kad su deca u pitanju, za nas apsolutno najvažnija kategorija, čime se evo više od 30 godina, čini mi se, uspešno bavimo, ono što je osnovna prednost i jedna od osnovnih prednosti jeste su dečaci i devojčice zajedno. Zajedno treniraju, zajedno se razvijaju, ne postoji podela na muške i ženske grupe, već se badminton i u disciplinama u kojima se održava i u takmičenja i u formi olimpijskog sporta, muški singl, ženski singl, muški dubl, ženski dubl, miks. I sve su olimpijske discipline i sve se, da kažem, jednako razvijaju. I to je ono, evo i kadrovi iza mene upravo govore o tome, na terenu imamo tri momka, jednu devojku, tri dečaka, jednu devojčicu ili obrnuto i oni prosto kreću zajedno da se razvijaju i to nikad ne prestaje sad. Pa badminton se u organizovanom obliku u Srbiji igra od 93. godine. To je, da kažemo, evo, već punih 31 godinu. Naši takmičari su ostvarili stvarno fantastične uspehe, naročito u juniorskim kategorijama, poput pet evropskih medalja u kategorijama do 15, 17 i 19 godina. Takođe, nastupi naših seniora na turu evropskih turnira su vrlo zapaženi. Svako je na neki način već probao badminton da igra, da li je to u prirodi sa svojim najbližima, ali da kažemo da se mi bavimo isključivo, bavimo se ovim profesionalnom verzijom sporta. Badminton važi onako, na prvu loptu je svima asocijacija na neku piknik varijantu, međutim ono što je možda interesantno gledalcima da znaju da je badminton loptica najbrži sportski rekvizit na svetu. Rekord je prošle godine oboren i ta brzina iznosi 565 km na čas. Dosta stvari koje treba imati da bi se, da kažem, igrao profesionalni meč. Zapravo to je potrebna i brzina, neko razmišljanje u sekundi, to su zapravo milisekunde. Tako da traži dosta nekih dobrih karakteristika da bi mogao da se baviš tim sportom. Badminton je jedan od fizički najzahtevnijih sportova na svetu i pogodan je kako za rekreativno bavljanje, tako i za takmičarski, kao takmičarski sport. Kada ljudi čuju za badminton, uglavnom povlače neku paralelu sa tenisom, da kažemo da je sličnost badmintona i tenisa se donekle zadržava na tome da su oba sporta reket sportovi, tako da badminton se igra sa reketom koji je znatno lakši od teniskog, on teži nekih između 90 i 100 grama, loptice potpuno onako interesantnog oblika, nije okruglog, već je to pluta u kojoj je zabodeno 16 gušćih ili pačijih pera, koje su na taj način poređane da ta lopta ima onako vrlo aerodinamičan oblik i dostiže one velike brzine. Uglavnom su svi klubovi u Srbiji veoma dobro opremljeni, tako da je sam taj početak i roditeljima i deci, što se financijskog dela tiče, onako vrlo lak, jer nije potrebno da imaju ne znam kako dobre rekete i loptice da bi mogli da započnu treniranje badmintona. Sve to mogu u svojim klubovima da nađu.
sport u kom imate dva sredstva, i reket i lopticu, sport u kome zaista se broj pretočanih kilometara na tom vrhunskom nivou može da se apsolutno i ide na stranu badmintona u poređenju i sa tenisom i ostalim reket sportovima, sport u kome se brzo misli, prisutni su i apsolutno koordinacija i ravnoteža i motorika koja nije neophodno da je razvijena, ali sigurno badminton pospešuje razvoj motorike. I gibkost, i fleksibilnost, i brzina donošenja odluke, i u nekim, da kažem, kasnim razvojnim kategorijama i snaga, i izdržljivost, jer mečevi mogu da traju od, u teoriji, desetak minuta do dva sata i deset minuta. Sve što recimo se prožima kroz ostale sportove, i skok, i neka forma trčanja, i kretanja, i taj balans leve i desne strane, i taj nervni sistem levi i desni, centralni i tako dalje. Sjajan, apsolutno sport za sve, gde ne postoji diskriminacija, ne postoji tipologija, ne postoji predispozicija koju je neophodno neko da ostvari. Mreža je samo na metar 52 cm i krupnije dete i mršavije dete i više dete i niže dete. I viši čovek i niži čovek, svi imaju mesta na badmintonu zato što prosto se prilagođavaju u odnosu na svoje na svoj morfološki i svoj praktično status, nisu diskriminisani i ne odbijaju se deca. Što jeste situacija kad su drugi sportovi u smislu selekcije, gde je potrebna visina, potrebne su određene karakteristike, ovde svako ima svoje mesto. Svako može u svojoj grupi, ako ništa drugo, da započne igru koja ga čini srećnim. I to je ono osnovno zadovoljstvo. I pošto su obično sale sa više terena, da na svakom terenu postoji različiti kvalitativni nivo polaznika škola badmintona, gde oni onda nemaju tu vrstu kompleksa i onog odbijajućeg faktora. Mene je pobedio neko ko mnogo bolje da igra, ja gubim motivaciju. Ne, naprotiv. Badminton može da se započne s balonom i sa nekim drugim sredstvima da bi se došlo do te loptice koja je zahtevna i brza. Badminton može da u badminton treningu učestvuju takmičari, jedni drugima podbacuju, nabacuju, igraju se da bi posle sticali neka ozbiljnija znanja upravo vezane za tehniku, za kretanja, za taktiku, i onda dolazi do onog zadovoljstva gde kroz igrice na delu terena, na pola terena, na celom terenu, oni uživaju. A onda dođu do te duboke konkurencije koja je upravo u kadru, gde je već badminton, iako je formalno individualan sport, postaje ekipni sport. Neke od tih veština da bi deca počela da treniraju badminton su uglavnom neka prirodna koordinacija i brzina, ništa drugo. A šta se razvije, to zavisi, baš je individualno. Pa uglavnom u tom nekom uvodnom delu treninga ima dosta nekih igrica, koordinacije, snage, brzine, tako da taj deo uglavnom bude najzanimljiviji mlađim takmičarima. I još kao mala sam počela treniram badminton sa 7 godina. Zapravo imala sam sreću da je moj učitelj u školi zapravo bio trener, mislim i danas mi je trener, tako da je on prepoznao talenat, predlažio mi je da krenem da treniram, tako da krenulo je sve to iz neke igre, kasnije se pretvorilo nešto profesionalnije i evo i dalje traje. Ja bih upravo rekao da je ta disciplina u stvari onako najbitnija stvar koju svi badminton igrači dobiju od tih treninga. Zato što se ta disciplina kasnije prenosi za sve stvari u njihovom razvoju i životu. Početnici mlađi imaju 3 treninga nedeljno po sat i po vremena, dok neki profesionalni igrači seniori imaju i po 12 puta nedeljno 2 sata treninga. Badminton sam odabrao jer kad sam bio mali sam se igrao sa roditeljima i onda mi se to dopalo. Pa privuklo me to jer sam da koliko loptica ide brzo, jako je sport, pa on je najbrži sport na svetu i zato mi se dopalo. Kod igranja badmintona su mi najzanimljiviji turniri jer tad uvek je neizvesno i uvek se borim za medalje.
Stekao sam mnogo novih prijatelja i volimo da igramo singl i dubal na treningu, a i mnogo putujemo po Srbiji, a idemo i po Evropi. Što imamo jako dobre uslove za trening i jako dobre trenere. Dubal mi se isto sviđa, ali više singl, zato što je ipak teže, a i neko zabavnije. Deci treniraju tako futbol, košarku, odbojku, a postoji drugi sportovi koji su možda čak i bolji od tih. I badminton isto popularan sport, ali ne baš toliko u drugim kao zemljama, ali ovde rekao bih da je popularan. I gde god da krenem uvek vidim tako neke ljude koji igraju badminton i može to motiviše decu da počne da treniraju. Treniram u klubu Zmajevi iz Kruševca. Iako je manji klub, veoma smo uspešni i beležimo fantastične rezultate. Moj cilj u badmintonu je da se plasiram na olimpijske igre. Pa što ga skoro nikad nisam videla kao sport kod nas jer nije toliko popularan i onda mi je bilo nešto novo i htela sam da probam. Pa bilo mi je malo čudno jer nikad nisam igrala neki sport sa reketom i lopticom i onda dok sam se navikla, ali bilo je super. Ja dolazim iz Kruševca i treniram u badmintonu Zmajevi, koji se nalazi u osnovnoj školi, ja u njoj Zmaj, i onda nam je lakše da uskladimo treninge i školu jer je sve na isto mesto. Posebno interesantno. Takmičari od mladih, da kažem, uzrasnih kategorija počinju da učestvuju u organizaciji. Oni su okretači semafora, oni su linijski sudije. Oni, da kažem, imaju priliku da nekim zvezdama, nacionalnim i međunarodnim, na nacionalnim i međunarodnim takmičenjima dele pravdu, odnosno učestvuju. Kada je u pitanju su velika takmičenja u organizaciji Saveza poput Evropskog prvenstva, turnira najmasovnije Grand Prix za mlade koji 12 godina organizujemo u Novom Sadu, oni su svi deo organizacije, nije neophodno ste najbolji. Neophodno je da ako imate želju i volju za tim volonterizmom koji se malo izgubio, na mesečnom nivou oni mogu da učestvuju i da bude deo ambijenta. I onda se na neki način kompenzuju i te razlike takmičarske gde neko na kraju mora da bude najbolji, prvak sveta, prvak Evrope, prva države, ali nije sve u tome. Iako je badminton individualni sport, mi često volimo da kažemo da je više timski od svih ostalih sportova, zato što pored nekog tog individualnih takmičenja postoji timska takmičenja, a i sama atmosfera na treninzima je više timska nego individualna. U mlađim uzrasnim kategorijama uglavnom svi početnici treniraju i singl i dubl, rade singl i dubl vežbe. Tek kasnije u nekom uzrastu oko 15 godina starosti treneri uglavnom daju preporuku da li će igrač trenirati singl ili dubl, pa u dogovoru sa igračima se nastavlja sa tim treninzima. Najveći je to što smo mi relativno mladi sport i onda je, ne mogu da kažem, teško ubediti decu da se bave badmintonom. Deca fantastičnu reakciju imaju kada probaju, to je uglavnom, da kažemo, ljubav na prvi udarac loptice, tako da... Pa, badminton nije bio toliko, da kažem, popularan sport i meni je to zapravo bilo interesantno da nije nešto što je isto, što se svuda viđa, nisu bili neki popularni sportovi. I onda me je zato najviše privukla i ta neka brzina, da kažem, koja je prisutna na terenu, tako da te neke stvari. Među mladom populacijom postoje razni programi gde se naš sport prezentuje u raznim školama, kako u Beogradu i u drugim gradovima, gde na časovima fizičkog vaspitanja naši treneri, da kažemo, preuzmu ulogu nastavnika i na taj način prezentuju naš sport u najlepšem mogućem obliku. Takođe, tu su razne manifestacije poput sajma sporta, poput malih sajmova sporta koji Sportski savez Beograda
organizuje već godinama, tako da to su neke najbitnije tačke gde mi promovišemo sport. Kad su deca u pitanju, zaista, badminton ih prvo na onim promocijama u školama, po tim reakcijama vidimo kupi. Sva bi deca želela treniraju, a čest je slučaj nakon promocije da učitelji i učiteljice, čim deca ostave rekete, započnu oni sa igrom. Je li prosto kao virus? A onda deca kroz školice i kroz to, da kažem, prilagođeno bavljenje gde ih badminton nije selektivan da bi nekog odbio. Prosto će se naći za svakoga mesto i način, a mi u sistemu Badminton Saveza i sistemom takmičenja, od najboljih do školskih takmičenja, gde se oni takmiče samo sa svojim kvalitativnim nivom. Nema reprezentativaca, nema najboljih, pa do onih koji će ići dalje, ozbiljiti, da kažem, to bavljenje, više puta nedeljno se baviti i pokušavati da dođu na taj nacionalni, pa onda međunarodni nivo. Pozivamo sve da se bave badmintonom. Ko bude imao želju, ambiciju i volju da se više posveti, dobrodošao je, ali nam je, ako ništa drugo, jednako su nam obe strane važne.